Dobro jutro svima. Ja bih želeo ispred uredničkog odbora konferencije PSSOH da vam poželim dobrodošlicu na Elektrotehnički fakultet prvo, a i na našu konferenciju o otvorenom hardveru i slobodnom softveru. Ona se ove godine održava 7. put i mi polako idemo ka ovom dvocifrenom broju i hvala vam što nas podržavate iz godine u godinu i nadam se da ćemo još dobaciti te bar 3 godine do dvocifrenog broja. Na početku bih veliku zahvalnost teo da uputim dr. Ljiljani Lazarević, višem naučnom saradniku sa Filozofskog fakulteta, što je odvojila svoje vreme i što će nam ovde prikazati jedan zanimljiv pogled na nauku, odnosno metanauku, gde ćemo u njenom predavanju, nadam se, videti neke aspekte, bez obzira što se možda ne bavimo filozofijom, psihologijom, da i kao inženjeri možemo da naučimo nešto iz toga. Urednički odbor konferencije pre 3 godine doneo odluku da ovo ne bude klasična konferencija gde će autori slati svoje radove koji će ići na recenziju, već smo odlučili da odaberemo par tema gde će neki ljudi koji su dokazani u svojim naučnim oblastima ispričati nešto o slobodnom softveru i otvorenom hardveru koji koriste u svojim istraživanjima. Smatrali smo da je to korisno iz razloga širenja opšte priče, odnosno filozofije o slobodnom softveru, jer takvi ljudi mogu da doprinesu svojim naučnim rezultatima i svojim iskustvom u ovoj našoj maloj priči. I u skladu s tim mi smo ove godine odabrali neke 4 teme, odnosno pozvali 4 predavača ili grupe predavača da nam ispričaju nešto iz svojih oblasti. Ja bih se zahvalio prvo našim kolegama sa Elektrotehničkog fakulteta, odseka za energetiku, profesorima Bogdanu Brkoviću, Mladenu Terziću, asistentu Milovanu Majstoroviću i njihovom doktorskom studentu Mati Ivanoviću, koji su pristali da izlože jednu temu iz energetike ovde kod nas, a naravno tiče se slobodnog softvera i otvorenog hardvera. Energetika je, videli ste, u poslednje vreme jako važna oblast, pa eto, otvorit ćemo tom temom našu konferenciju, odnosno njen programski deo. Zahvalio bi se dr. Aleksandru Ćiriću, naučnom savjetniku Instituta Vinča, koji će nam takođe iz svog ugla dati neke poglede na oblast optike, odnosno optičke spektroskopije. Veliku zahvalnost dugujem i profesoru Aleksandru Kneževiću sa Vojne akademije, katedre za vojno vazduhoplovstvo, koji će nam takođe iz svoje oblasti pokazati neke softvere za simulaciju letenja. I na kraju želim da se zahvalim i našoj Nikolini Škorić, koja je ove godine deo organizacionog odbora i ona će nam pričati, ona je master student od ove godine, je li tako? Završeni master student, nadam se doktorski uskoro, pa će ona da nam ispriča nešto što je bio deo ove konferencije, a to je obrada audio i video materijala prethodnih konferencija koje smo imali, a možete da ih vidite na našem YouTube kanalu. Sve ove radove koje ćete danas čuti vidjet ćete na Zenodo platformi naše konferencije, tako da tamo možete možda da vidite više detalja ukoliko autori u svojih 20 minuta ne mogu baš sve da stignu da ispričaju. Mi smo takođe, naša jedna misija je da i studente uključimo u priču o otvorenom hardveru i slobodnom softveru i u skladu s tim smo nekako napravili saradnju sa studentskom organizacijom ISTEK, kojoj se veoma zahvaljujemo na promociji naše konferencije. Napravili smo saradnju u vidu radionice koja će se održati ne danas, nego 26. oktobra, gde će se pričati o GIT tehnologijama i tamo će njihov član i naš dragi kolega Marko Mijailović ispričati studentima, imati priliku da nešto praktično urade, tako da su prijave otvorene, pa ko je zainteresovan može da se prijavi. Zahvalnost dugujemo i našem vernom fanu, dragom kolegi Milošu Đuriću, koji je svake godine praktično sa nama i on će održati takođe 26. jednu radionicu koja se tiče softvera za obradu, lingvističku obradu srpskog i engleskog jezika. Želim da se zahvalim i našim odborima, pre svega organizacionom, kog čine naši studenti koji su nam pomogli i ove godine u organizaciji. Bez njih sigurno ne bismo mogli da organizujemo i da promovišemo našu konferenciju. I na kraju želim da se zahvalim našem tehničkom sponzoru koji je Akademska misao iz godine i godine, koji štampa materijale za našu konferenciju, i od ove godine našem partneru firmi Varius, koja je pokrovitelj ove naše konferencije.
Sada bih reč prepustio našem moderatoru za danas, to je profesor Miloš Cvetanović. Miloše, izvolite.